treba da pomnožimo 32,12 ili 32,12 sa 0,5 ili 5 desetih. Kada množite decimalne brojeve, množite ih isto kao da množite i cele brojeve. I onda saberete razmake između decimalnih brojeva u dva broja koje množite i onda ćete imati toliko razmaka u proizvodu. Dajte da vam pokažem o čemu govorim. Hajde da pomnožimo ova dva broja. Imamo 32,12 puta 0,5. Kada ih ovako ispišete, možete ih oba gurnuti skroz ulevo. Skoro da možete da zanemarite ovaj decimalni zarez. Sada treba da zapišete decimalni zarez tamo gde mu je mesto, ali možete da zamislite da je ovo u stvari 3212 puta 5, a nakon toga ćemo se pozabaviti decimalnim zarezom. Dajte da počnemo. Ako zapravo pomnožimo 5 sa 3212, reći ćemo pa 5 puta 2 su 10. Pregrupišite ovu jedinicu. 5 puta 1 je 5, plus 1 je 6. 5 puta 2 su 10. 5 puta 2 su 10. Pregrupišite ovu jedinicu. I onda konačno imate 5 puta 3, 15, plus 1 je 16. Nemamo više decimalnih mesta. Da smo ovo množili kao 0,5, ne bismo množili nulu sa svim ovim. I onako bismo dobili nulu kao rezultat. Dakle, 5 puta 3212 kao rezultat nam daje ovaj broj. Ali sada želimo da se pozabavimo decimalnim zarezom. Samo treba da izračunamo ukupan broj razmaka ili mesta posle decimalnog zareza kod ova dva broja koje smo množili. Tako da imamo 1, 2, 3 mesta ili 3 broja udesno od decimalnog zareza kod ovih brojeva koje smo množili. Tako da nam treba upravo toliko brojeva udesno od decimalnog zareza u našem rešenju. I idemo 1, 2, 3, stavljamo decimalni zarez, evo upravo ovde. Tako da je 32,12 puta 0,5 jednako 16,060. Možemo da zanemarimo ovu poslednju nulu koja se vuče jer nam ne daje zapravo nikakvu informaciju. Tako da sve ovo možemo napisati i kao 16,06. Samo još da proverimo da li sve ovo što smo uradili ima smisla. Imate broj koji je skoro 32. Sada ga množimo sa 0,5. Setite se, 0,5 je isto što i 5 kroz 10, što je isto što i 1/2. Tako da zapravo množimo 32,12 sa 1/2. Pokušavamo da ustanovimo šta je 1/2 od 32,12. Polovina od 32 je 16, a polovina od 0,12 je 0,06, tako da ovo u potpunosti ima smisla.